ova mali bomba je srećna što može da posveti jedan zid mladim umetnicima. Grafiti jesu umetnost, ali im se treba diviti na mestu koje je tome namenjeno. Biće sjajno! Zid je širok koliko je škola velikodušna i dovoljno veliki da možete svi da se iskažete tokom čitave godine, da ne žvrljate, da ne crtate negde drugde. U redu, ovčice, slikaćete tamo gde vam kažu. Pokaži nam šta umeš, Melvina, umesto što kritikuješ. Naravno, ako nisi uplašen. Uplašen? Vidit ćeš ko je uplašen za 5 sekundi. O ne, dosta je vas dvoje. Danas pravimo umetnost, ne rat. U redu, idem. Plašim se da će me od vaših sprejeva zaboleti oči. Toliko uzbuđenja zbog jednog zida. Šta ti kažeš, Violeta? Ma, znaš, Raymonde, ja i moderna umetnost. Napred, deco, pokažite nam svoje umeće, zadivite nas. Desno, ne, levo, da, tako je dobro. Ne, levo od desnog. Ah, da se nisam okliznula niz one strašne stepenice, pokazala bih ti. Ni tamo nije čisto, počisti. Nisu mogli da padnu niže, jel tako? Pitam se da li da pustim da se sve isprlja. Tvoj posao te zove, mali moj mugose. Možeš da ideš. Potpisali su se preko grafita. Da, svi naši crteži su precrtani. Precrtani? To je kada neko ispiše grafit preko nečeg grafita. Sigurna sam da je Melvin. Uhvatite ga. Zašto ga optužuješ? Ljubomoran je. Ne može da podnese što crtam dobro kao on. I tako je počeo da me izaziva, šarajući po mojim crtežima. Dobro, Sam. I onda? Ne dozvoljavam da me neko šikanira. Prosto nisam takva. Preterali smo, pa smo preuredili zidove učionice likovnog. Direktoru se to nije dopalo. Postigli smo to da grafiti budu zabranjeni. Znači za sve. Direktor se saglasio da nam da zid za grafite ako se Melvin i ja pomirimo. Mir, kakva šala. Melvin ne podnosi druge umetnike. Želi da direktor sve zabrani. Nema više zida za grafite, nema više ničega ni za koga. To je stvarno prljava igra, među grafiti umetnicima postoji kod časti. Znaš, i mi u SBI-u imamo kod. Prvi član. Nema optužbi bez dokaza. Član 2. Treba da nađeš taj dokaz. Čoveče, naši vandali su se ovde baš razmahali. Nisam primetila, ali ovaj potpis je nastao posle svečane priredbe. Sjajan je! Talentovani umetnik koji ne želi da bude otkriven i čiji je rad neko prežvrljao. Dobro, prvo ćemo da analiziramo boju. Možeš da saznaš stil, ali nećeš saznati ime. Melvin ne slika prstima, pa tako da nećeš naći njegove otiske. Prvo, ne znamo da li je to on. Zatim, nikad se ne znam. Vandal je možda neki umetnik I da bismo to otkrili, poredit ćemo boju s grafita i radova drugih umetnika. Mogli bi da nam daš spisak drugara koji su slikali sa tobom pre nego što je zid ižvrljan. I još bolje je da vam pokažem šta je naslikano. Phil je bio tamo, Nabil takođe, pa Renan... I tajanstveni umetnik. Imaš li ideju ko je to? Stil me podsjeća na nešto. Hej, šta to radiš? Prilično su precizno raspoređene za obične fleke. Sam, treba da ti kažem, ako ime osobe koja je napravila štetu ne bude poznato za 24 sata, nema više zida za grafite. Ovo je škola, ne borbeno polje za grafite. Ne brini, 24 sata su dovoljna da rešimo slučaj. Za početak ćemo da analiziramo sve ovo. Zujavih mi zebua, ništa, nula, prazno. U arhivi SBI-a nema ničega organizovanoj grafiti bandi. A ti, jesi li našla nešto? Ovaj tajanstveni umetnik. Videla sam njegove radove na zidovima po gradu.
Ali ne sećam se gde, a i potpis mu nije čitak. Dobro, ima li napretka u nauci? Uzorci 28 i 53 se podudaraju. Boja koju je koristio vandal ista je kao i ona od grafiti umetnika. I to je naš nepoznati umetnik. Jesi li siguran? Nauka nikad ne laže. Naći ću ja tebe, ti grafiti genije. Čak i ako radi krišom, on je umetnik kao i drugi. Sigurna sam da je stavio svoj rad na neki blog ili sajt. Sam, ti si stručnjak. Da li poznaš njegov stil? O, to je on! Nesumnjivo! Nečitat potpis, anonimni sajt. Kako da ga nađemo? Za manje od 10 sekundi. Duvi, a sada ti. Hakovao sam ruter. Adresa provajdera u redu, internet protokol dobar. Našao sam zapis i... Evo ga! Sajt je postavio Vadim Midav, ulica Mountain 56. Lažna adresa, a nema ni telefon. Savršeno sumnjičeni. Ne može se naći. U ćorsokaku smo kao i istraživanje. Nije nam ostalo mnogo vremena pre nego što direktor počisti zid. Stani, naš umetnik ima blog. Zato sigurno ima mail. Lako ću da nađem, ali šta onda? Ispitaćeš ga preko maila. Dobro, kralju tastature, navali. Čak ni tako tajanstven. Naš Vadim neće odbiti intervju sa novinarima časopisa Mali Bombaj. Bingo! Šta sam ti rekla? Sastaćemo se iza škole u 2. Šta planiraš da uradiš? Jednostavno, 3 faze. Prva, Duvi spremi tajno snimanje. Druga, čekam Vadima i fino ga ispitam. Treća, idem na ručak. Okreni varjaču na levo, Hari. Zglobovi savitljivi. To je hrana, ne beton. Fuj, smrdi. Miris je stvarno čudan. Drhtave mišive, nadam se da tvoj tata bolje hapsi nego što pravi kari. A sad ruka? Ovo je 15. test za mikrofon, Duvi. Treba da se potrudimo da radi. Nikad se ne zna, možda je opasan, možda moramo da se umešamo. Čuvaj se, dolazi! Naoružan je! Slušajte, gospodine umetniče, nije sportski napadati s leđa. Melvine! Dakle, gospodine Melvine ili gospodine Vadime, zašto si prežvrljao naš zid? Šta, jesi li luda, šta tu pričaš? Prestani se zamajavanjem, SBA ima dokaz. Rado bih te isprskala zelenom bojom. Bojom laži! Ej, prestanite! Jeste li poludeli? Ovo je opasno. Jesi li dobro, Duvi? Onako, valjda. U redu, nisi me napadao. Izvini zbog burne reakcije. Ovo je potpisano sa Vadim, objasni, molim te. Vadim je moje umetničko ime. Važan je moj rad, ne ime. Misliš tvoje izdajničko ime? Ti si upropastio zid. Ali i njegov rad je tu. Nema smisla. Melvine, kako objašnjavaš da je tvojom bojom prežvrljan zid? Nemam pojma. Znam da je neko provalio moju garažu gdje držim boje. Kako zgodno. Član 4. Osumnjičeni uvek ima pravo da dokaže nevinost. Prava je obijena, ali nema otisaka. A ipak je lopov prevrnuo kantu s bojom. Svuda je poprskano. Došli su ti drugari, Melvine. Mislio sam da si sam i da slikaš. Dobar dan, gospodine Raymonde, kako ste? Baš čudan, komšija. Da, ali je bezopasan. Tamo, pogledajte, tačkice. Iste kao i one pored zida. Dobro, pa šta? A sad treba da razmislimo. Da, više nema gipsa. Nema ni štaka. Živela sloboda. Aha! Duvi, mislim da sam otkrila krivca. Kaži to Sam. Prekasno. Razgovaram sa Sam. Niko nije nađen. Direktor će da prefarba zid. Imamo još sat. Nije kasno. Vidimo se kod Melvina. Vidiš one tačkice? Te tragove su napravile štake, to jest štapovi koji pripadaju krivcu. Ne znam grafiti umetnika koji ima štake. Tako je, ali komšija ima.
Uspeo sam, Violeta, sredio sam ih. Bravo, odlično. O je koga? One gadne male žvrljače, Melvina i Pandu. Ja, Raymond, prežvrljao sam njihov jadni mali zid. Pretvarao sam se da podržavam njihove grafite i napokon sam se osvetio. To će im pokazati. Pogotovo Melvinu koja je iscrtao pločnike moje ulice i prisiljava me da gledam te gadne crteže na njegovoj kapi svaki dan. Raymonde, šta te spopalo? Najbolje od svega, direktor će da im premaže zid. Nema više grafita, sve otišlo. Dobro je, sve je snimljeno. Proverit ću glasnoću i... Gadni mali huligani, šta to radite u moje bašti? Ja, Raymond, prežvrljao sam njihov jadni mali zid. Pretvarao sam... Sigurna sam da će našem direktoru biti drago da to čuje. Raymonde, da nisi malo preterao? Ne znam šta mi bi... Šta sam to uradio? Odlično, gospodine Raymonde. To ja zovem sklapanje mira. Više na levo, tako. Na desno, nedostaje jedna.